Ovaj čovjek će mešanjem svih boja napraviti ovu istu boju. Da vidimo da li je to uopšte moguće. Šta je ovo, šta on... A, to je... To mu stoje boje dobro zelena. Kako kreće od zelene? Ovo ni blizu nije, ali... Ajde, verovat ćemo u proces. Dobro, dobro. Mislim, okej, okay, krenulo je da liči malo. Ne znam zašto je nacrtano S. Dok čekamo, ne zaboravite da pritisnete subscribe. Da vidimo, blizu je, dobro. A da li je uopšte moguće da dobije identičnu boju? Mislim, možda samo bude bilo blizu. Da vidimo. Stvarno je isto, svakom u čast.